unutarnjim košarkaškim stvarima, zagrađivanje, skok, pas, kontranapad, 2 na 1, 2 na 0, 1 na 0, veliki broj izgubljenih lopti. Ne vidim zbog čega taj neki pritisak, igračima ruke kao da su vezane, ali su početničke greške. Da prihvatim da je bio slab dan, ne mogu da verujem prosto uliku elementarnih košarkaških grešaka, ne mislim možda o nekoj taktici, ne bi pričao tu, ovo je bila utakmica jednostavno da se ode na 100, preko 100 poena, samo sa prostim trčanjem, totalno sam nezadovoljan. Nadam se, kažem, da je ovo bio loš dan. Evidentno je da u ekipi nešto, da psihička ekipa uopšte nije stabilna. Imali smo tu sreću prvo poluvreme, fantastični rezultat za 3 poena i to što je odrađeno od kontranapada, tako smo trebali da nastavimo u drugom. Videli ste koliko smo lopti bacili u njima u ruke i u auto. Dosta nevjerovatno. Dobro, sa druge strane dobro da se dobije meč kada se igra slabo, ali ovo je ipak bilo preterano i sigurno što je u analizi još dosta toga da im kažete. Ja sam stvarno zbunjen. Ovim stvarima o kojima sam pričao, ne mogu da verujem da to toliko može da toliki obim bude tih grešaka. Ima sigurno stvari, postavili smo neke kretnje koje baš ne idu kako treba, jer ih još nisu prihvatili. Imali smo i manji broj igrača na treningu, Todorović bio povređen. Gambiroža došao kasnije, još smo imali jednog povređenog igrača pre podne, ih ima manje. Kad se skupimo uveče, eventualno smo mogli samo petak i četvrtak malo da postavimo nešto. Je to alibi. Ali jednostavno ta taktika i te kretnjine nisu zanimale puno koliko ove stvari koje jednostavno nije mi jasno zašto se desilo. Nadam se da je to neka loš dan. Neka bude da je loše, već. Da. Hvala lepo.